poštovana potpredsednice Vlade Republike Srbije, gospođo Majo Gojković, poštovana direktorka Instituta za nuklearne nauke Vinča, dr. Snežana Pajović, poštovana VD direktorka Instituta za javno zdravlje Milan Jovanović Batut, dr. Verica Jovanović, želim da vas pozdravim ispred Direktorata za radijacionu i nuklearnu sigurnost i bezbednost Srbije na drugoj konferenciji Nuklearna sigurnost danas i poželim uspešno učešće na ovoj konferenciji koja je ove godine dobila i međunarodnu dimenziju. Veliko mi je zadovoljstvo da pozdravim i gospođu Evu Kulikala, direktorku Departmana tehničke saradnje za Evropu u Međunarodnoj atomskoj agenciji. U ovom trenutku, kada se čitavo čovečanstvo nalazi u jeku borbe protiv koronavirusa i kada su svi raspoloživi resursi čitavog sveta mobilisani samo u cilju pronalaska rešenja i konačne pobede u toj borbi, kao i u mnogo slučajeva do sada, deo odgovora dale su nuklearna tehnologija. Direktorat za radijacionu i nuklearnu sigurnost i bezbednost Srbije je samo na samom početku pandemije usmerio sve svoje resurse održavanju redovnog rada u novim uslovima koje je pandemija postavila ispred nas. Ovo se prvenstveno odnosi na delatnosti direktorata u oblasti kontrole radijacionih delatnosti i nuklearnih aktivnosti, a sa ciljem zaštite izloženih radnika, lekara, medicinskih tehničara, pacijenata i stanovništva od štetnog dejstva jonizujućeg zračenja. Svesni da svako odlaganje može imati nesagledive posledice po pacijente ili medicinsko osoblje, ali i po poslovanje uvoznika medicinske opreme i njihovu mogućnost da određenu opremu nabave, direktorat je i pored izazovne epidemiološke situacije radio nesmetano, omogućivši izdavanje dozvola za uvoz i korišćenje kako nove opreme za COVID bolnice u koju spadaju rengen aparati za snimanje i rengen aparati za kompjuterizovanu tomografiju, tako i opreme za dijagnostikovanje i terapiju drugih bolesti, kao i radiofarmaceutika neophodnih za dijagnostiku i terapiju najtežih bolesti. Pored navedenog, direktorat je kroz mehanizme tehničke saradnje sa Međunarodnom agencijom za atomsku energiju obezbedio i tri laboratorije za brzu detekciju koronavirusa, i to za Institut za virusologiju, vakcine i serume Torlak, Naučni institut za veterinarstvo Novi Sad i Veterinarski specijalizovani institut Kraljevo. Ova oprema vrednosti veće od 250.000 evra omogućit će ne samo proširenje kapaciteta za brzu detekciju koronavirusa, već i viši nivo sigurnosti i za ljude koji rade u laboratoriji i njihovu okolinu. U ovom teškom vremenu nismo zaboravili pacijente koji su oboleli od drugih bolesti. U tu svrhu, direktorat je takođe kroz mehanizme tehničke saradnje sa Međunarodnom agencijom za atomsku energiju obezbedio novi SPECT CT uređaj za Institut za onkologiju i radiologiju Srbije u ukupnoj vrednosti od 630.000 evra, kao i dodatnu opremu u vrednosti od oko 70.000 evra za jedan ovakav uređaj koji već postoji u Kliničkom centru Srbije. Iskoristio bih ovu priliku da pomenem i sve druge učesnike u celokupnom sistemu zaštite od jonizujućih zračenja u Republici Srbiji. Tu prvenstveno mislim na sve korisnike izvora zračenja, koji su i pored izazovnih uslova rada izazvanih pandemijom održali nivo sigurnosti na visokom nivou, ne dozvoljavajući da u teškoj situaciji dođe do vanrednih događaja. Želim vam da sa ove konferencije ponesete neka nova saznanja i iskustva koje ćete sutra moći da iskoristite za opštu dobit svih. Za kraj, želim da vas sve pozdravim i da napravim jednu paralelu i da vas sve pozovem da, kao što se pri zaštiti od zračenja pridržavamo osnovnih principa, vreme, udaljenost, shielding, to prenesemo i u svakodnevni život. Smanjimo potencijalno vreme izlaganja koronavirusu, održavamo preporučenu distancu i nosimo maske. Samo na taj način pobedit ćemo u ovoj borbi i vratit ćemo se normalnom životu i radu. Hvala.